svima ljudi, Lucky People, to je samo sačekaj zatvorim vrata. Idemo iz početka intro. I pozdrav svima ljudi, Lucky People ovdje. I danas ćemo da igramo... Pogledajte šta? Da, jednu mini parkour mapu. Pa, nije ništa teško, ne trebalo. Vidim to da sam nešto pokušala, to ne zaboraviti. Parkour map. Ajde, da testiramo, vidimo kakva je. Dobro, bla bla bla, no grief. Welcome to my place, roll camera mode 0. Camera mode S. Ne, mode S. Da, znači to, bla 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 bla, ja sam da čitam, ja sam da umijem blokove, bla bla. Da, ajde, da krenemo više. Krenemo, opsić, se vratim. Idemo, checkpoint, dobro, šta će mi to meni ne treba, paket treba mi. Pogledajte, čisto sam ja ispravila, gledam sam Serbija na ovo. Idemo, bla bla, checkpoint. Ne znam, da će ovo biti kratak klip, pogledajte ovo. Sorry. Možda ću par put failovat, nisam ovo primetila. Checkpoint. Op, no. Ne veze. Bla bla. Molim na brzinu, tu. Nas prati da je to kraj. Ovo je checkpoint. To nije kraj, nisam znao da je kraj, zato sam iskočio. Mislim sam da je kraj. A, dobro, nije kraj. Što ne mogu še već kraj. Da, ovo je kraj, yeah. Jo, taj normalan čovjek sam. Neću ja budem zapamćen, evo ga. Checkpoint. You win. Open and troll your office if you're multiplayer. Rođače. Da igramo u multiplayeru, verovatno bi stiglo, bila je to looting 3, znači pljačka, nije dobiješ više stvari. Flame, zapališ ga, odbacivanje 2, ovo ima da ga odbaciš, oštrino 5, vrate, vrtal su multiplayer. Završili smo ovako. I pozdrav svima ljudi, Lucky People ovdje i pozdrav svima ljudi, to je to za ovaj klip. Izvinite što je ovaj klip tako kratak, nisam imao vezu da sam ovako dobar i... Da. Ništa. Pozdrav svima!